kom sajtu? Nalazi se i na našem sajtu. Koje usvajamo drugi akt? Gospođo, predlog zakona o završnom računu. Šta ne sadrži? Šta ne sadrži? Nemojte, molim vas. Da vas pitam nešto, koleginice, jeste vi nekada glasali o nekom završnom računu? Ja. Da. Ne interesuje me to. Da li ste glasali o nekom završnom računu? E, dobro. I sada... Ne. Molim vas, ne ometajte dalje. Rad, završili ste vašu diskusiju. Koleginice, vi ste se javili za reč ili... Izvolite, koleginice, da biste reći. Zahvaljujem na date reči, pozdravljam sve prisutne. Ja bi se prvo samo kratko osvrnula na usvajanje ovog završnog budžeta Republike Srbije za 2023. godinu. Prethodno bih pohvalila da uopšte ovome raspravljamo, imajući u vidu činjenicu da od 2002. godine do 2018. godine uopšte nisu usvajani završni izveštaji. I na neki način i ovo javno slušanje zaista bih pohvalila. Mislim da je nužno i da je nužno da traje više dana i da rasprava o budžetu takođe u Skupštini traje više dana, ne da bude u par dana. Ono što zaista meni predstavlja veliku nelogičnost, to je da postoji izveštaj o reviziji završnog računa budžeta za 2023. godinu koju je izradila Državna revizorska institucija, ali mi imamo na dnevnom redu akt koji se zove Predlog zakona o završnom računu budžeta i nemamo nikakvo mišljenje Državne revizorske institucije na ovaj predlog zakona. On praktično nije ni deo obrazloženja, niti je bilo koja od primedbi koja se nalazi u izveštaju koju smo malo primili u najkraćem priliku da slušamo, uopšte dostavljena i obrazložena narodnim poslanicima. Moje pitanje je kakva je uopšte uloga Državne revizorske institucije ako narodni poslanici treba sami da tumače akt kojim je stavljen na dnevni red na usvajanje. Dakle, s tim u vezi zaista bih stavila jedan predlog. Ja sam poslanik i nemam nikakvu većinu da bi donela takvu izmenu akta, ali smatram da Odbor za financije ili sama vlada treba da donesu amandman kojim bi predvideli da Državna revizorska institucija ima obavezu da na osnovu izvršene revizije izrazi mišljenje o predlogu zakona o završnom računu budžeta Srbije za tekuću godinu, jer se radi o usko stručnim stvarima i zaista je krajnje nekorektno da se takvi akti stavljaju pred narodne poslanike, a da prethodno o tome nemamo mišljenje Državne revizorske institucije. To je jedna važna stvar. I drugu stvar, da ne opterećujem mnogo, imala bih zaista dugo da pričam, ali znam da nemam za to prostora, vezano je za budžet za 2025. godinu. Dakle, ovaj budžet predviđa jedno veliko izdvajanje, 23% ukupnih rashoda i izdataka za budžet će ići za javne investicije. 300 miliona eura će ići za kapitalni projekat koji je vezan za nacionalni stadion i ekspo. I ja bih zaista
ukazala na niz vrlo spornih tačaka kada je ovo u pitanju i pitala bi Sinišu Malog, ministra financija, kada je usvojena studija izvodljivosti za jedan projekat na koji ćemo utrošiti, i to bez tendera, 23% ukupnih rashoda budžeta. Pitanje broj 2. Kada je izdata građevinska dozvola za izgradnju stadiona? I pitanje broj 3. Da li postoji glavni projekat i kada je isti usvojen? Hvala vam. Zahvaljujem, koleginice. Samo bih vas zamolio da čisto zarad vas i stručne javnosti, svi završni računi Republike Srbije usvojeni su na vreme od 2020. Završnog računa za 2020. godinu. Nije tačno. Sve ste naknadno verifikovali, čak i prethodne vlade. Gospođo, znate šta? Ja sam to sve proverila. Pa možete vi da proveravate koliko god hoćete. Znači, svi završni računi su do sada doneti. Ali sa koliko godina zakašnjenja? 2019. godine. 2019. tako je. Jeste. Ste usvojili 2002. i 2003. i ostalo. Jeste, jel možete da kažete da je ova vlast kriva što taj... Ne, ja sam pohvalila da je usvojen konačno budžet. Nisam vas tako razumeo. Ne, pohvalila sam, niste me onda pažljivo pratili. Jako dobro sam vas pratio. Ne, ja sam pohvalila da se počelo sa usvajanjem budžeta, samo bi da se stavi akcenat da je ovo jako bitan dokument, možda najvažniji akt u jednoj državi. A što se tiče mišljenja revizora na završni račun, ne zakon o završnom računu. Na predlog zakona, opet me niste pažljivo slušali. Ne, završni račun, molim vas. Se nalazi na sajtu, to sam pročitala. Nalazi se i... I to sam pročitala. Pa kako onda, a kako onda tvrdite da ga nema? Pa znate šta, da vam kažem, morate pažljivo da me slušate da biste se razumeli. Postoje dva različita akta. Jedan akt se zove izveštaj o reviziji, on se nalazi objavljen javno na sajtu Državne revizorske institucije i to je upravo akt koji smo malo pa imali priliku da prezentujemo. A ovaj akt 400/2012... Mi imamo, kao narodni poslanici, pred sobom na tačke dnevnog reda, predlog... Koleginice, nemojte, ja vas molim, znači, da pričate neistine. Narodna skupština je dobila izveštaj, odnosno mišljenje Državne revizorske institucije o završnom računu budžeta za 2023. godinu pod brojem 400/2012/24. To je naš broj. Pa kako tvrdite da se on nalazi u revizorskoj instituciji? Kom sajtu? Nalazi se i na našem sajtu. Ko je usvojamo drugi akt? Gospođo, predlog zakona o završnom računu šta ne sadrži? Nemojte, molim vas. Da vas pitam nešto, koleginice, jeste vi nekada glasali o nekom završnom računu? Ja. Da. Ne interesuje me to. Da li ste glasali o nekom završnom računu? E, dobro. I sada... Ne. Molim vas, ne ometajte dalje. Rad, završili ste vašu diskusiju. Koleginice, vi ste se javili za reč ili... Ne brinite, ima vremena, naučit će. Da li se neko od učesnika javnog slušanja javlja za reč? Samo da vidim. Nemate pravo na reč.
Izvolite. Ja bih samo na kratko da se zahvalim. Znači, meni je vrlo jasno o čemu vi pričate, ali u obrazloženju predloga zakona koji će sutra biti pred narodnim poslanicima nema ni jednog slova ili reči o vašem mišljenju na izveštaj o reviziji za 2023. godinu. Iz tog razloga ja sam dala i konkretan predlog da Odbor za finansije ili Vlada kroz amandman na aktualni predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetskom sistemu uvedu i obavezu da se u predlog zakona, kakav mi sutra imamo na dnevnom redu, obavezno nađe i vaše mišljenje kao državne revizorske institucije, jer nema nikakvog smisla stavljati takav akt pred narodne poslanike bez vašeg mišljenja na akt koji mi sutra usvajamo. To su dve, mi svo vreme pričamo o različitim stvarima. Znači, ja znam da ste vi sada postupili po proceduri, ali moj je predlog da se procedura dopuni tako što će se zakon dopuniti i sa vašom obavezom da ono o čemu mi sutra raspravljamo bude sadržano vaše mišljenje koje sada nije deo sutrašnjeg predloga zakona o završnom budžetu. To je prosto toliko logično da je meni samo neshvatljivo da se za sve ove godine usvajanja budžeta pred narodne poslanike stavlja akt koji ne sadrži vaše mišljenje o tome da li postoji nepravilnost. Drugo, vaše mišljenje nije pozitivno. Vaše mišljenje trebalo po ovim svim ukazima biti negativno. Vi ste dali uzdržano mišljenje, a mi sutra treba da sve to aminujemo i da kažemo da je sve u redu, a nije. Eto, o tome se radi. Hvala. Ako kolege žele da daju svoj doprinos, ja to razumem, ali mi usvajamo zakon o završnom računu. Ne usvajamo izveštaj državne revizorske institucije. Ne možete da mešate te dve stvari. Nama je njihov izveštaj alat na osnovu koga se odlučujemo svako od nas pojedinačno kako će da glasa o zakonu o završnom računu budžeta. Alat ne može da bude zakonska obaveza. Vi ne razumete kako funkcioniše uopšte rad, koja je uloga Narodne skupštine i narodnih poslanika. Šta su nezavisne institucije? Vi to ne razumete. Ne, nego vi razumete. Vi razumete zato što ste sebe prozvali advokatom, pa znate šta je to. Držite se vi poslovnika i ustava. Samo da vidim ko je... Pomože Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Cent. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.